Koliko nam škodi ljuta i prezačinjena hrana? Da li deca smeju da jedu ljuto začinjenu hranu, gde najčešće grešimo? I da li je zaista so bela smrt? O tome ćemo pričati sa gastroenterologom doktorom Vojislavom Perišićem. Dobro jutro, dobrodošli profesore. Bolje vas našao. Da li ljuto začinjena hrana može da nam škodi? Može da škodi? Da. Da, kako da ne? A oni koji imaju, a to je većina stanovništva našeg, ima problem sa jednjakom. Sa jednjakom. To je ezofagitis. Znači, upale jednjaka zbog iritacije jednjaka, oni može da se nalaze u hrani. Da, ona može da smeta, jer povećava lučne kiseline, kiselina se vraća iz želuca u jednjak i onda pravi veliki, veliki problem. A ovo želim da vam kažem sledeće. Tu treba da čovjek ima dobro meru i da kaže šta ću ja da izaberem. Pre neki dan, ja dobijem one periodikale za iskreno. I gledam ovim dodacima spicy food koji nisu hot. Spicy, a nije hot. Znači, ljutkasto, ali nije... Znači, poboljšava ukus, ali nije ljut. Zamislite šta kaže. Tucana, pečena, paprika sušena. Kod dece od 8 meseca. Ja prvo nisam mogu da verujem. Deca da jedu? Da. Zašto? Jer ona nema efekat na želučnu sluznicu, ali kada je, augmentira postojeći ukus hrane koje je dodat. Naprimjer, krompir pire, koje je, priznate Marijana, za Petru i ljute, je li tako? Pa jest. A ovo augmentira. Isto je kao sa šafranom. Pazite, sa šafranom je, kad dodate šafran nečemu što vi pretpostavljate da se deci ne sviđa, ali mora voditi računa što se sviđa Petri i Pavlu. Da im bude ukus. Šafran povećava njihov prirodni ukus i bit će im ukusnije. Znači, u tom smislu ti začini ne moraju da budu samo iritansi, nego i pospešivači prirodnih ukusa koje postoje u hrani. Dakle, tako začinjena hrana deci ne može da škodi? Ili biti umeren u tome? Ovako kaže. Dajmo pomalo na vrhu žličice da idemo, da prvo probamo mi, a onda kako će dete reagovati? A onda povećavajmo. Jer vidite, mi se čega bojimo? Povećavanje lučne kiseline, pa, i ne mora znači. Jedna iritacija, to je recimo biber. Biber, ne. On je jako iritiran. Onda, recimo, znate šta se dodaje? Origano. Origano se dodaje. On takođe menja postojeći ukus onoga što je neukus. Ja se mnogo bavim problemom anoreksije, odbijanje hrane bebe u 8-9 mesecu, koje su inače zdrave bebe. Marijana, neće da jedu ništa. Neće ništa da jedu. I svaki roditelj zna kolika je to muka, ko ima problema. I onda, ja sam u to, nikad se u Srbiji tim ne bavi. Ma, aj, nema veze. Ma, nije nema veze. I onda sam se ja bavio time, Englezi se bavili time, nažalost. Pominjam, često se sreće kraljice Elizabete. Ja sam član kraljice koleđa i oni su mi jako mnogo pomagali. Šta tu raditi? Da mi uvećamo postojeći potencijal ukusa u hrani. A inače, iritacija, da, jednu stvar. Sušeni, tuceni, beli luk. Dobro. Može se dodati, ako pravimo meso za djeca, na meso se stavi. I naravno, postupno povećavamo količinu. Jer znate u čemu je stvar? Mi moramo napraviti tranziciju od 7. godine do 12. meseca. Od bebeće hrane, hrana malog deteta. I to je najkritičniji period. Moramo navići na spicy food. Začinjenu zapravo hranu. Profesore, da li je tačno kada jedemo začinjenu hranu da telo obogaćujemo antioksidansima? Apsolutno da. Apsolutno da. Antioksidansi su ključna stvar. To je ključna stvar. Evo, moram i to da vam kažem. Nažalost, juče umro moj najveći prijatelj, čovjek koji je spasao veliko broja dece, odrasli, inovator, predsjednik Evropske udruženja kolorektora hirurga, profesor Zoran Krivokapić. Njega je, kao i mog veliko prijatelja Marinka Rokića, i merimo njegovih spofa, onaj karcinom onoga, znate, onoga gadnog organa. I zbog toga je značajno, mora da se uzme antioksidansi. Antioksidansi čuvaju gušteraču. I znaš što onda, profesore, posebno da obratimo pažnju? Evo, konkretno, ja uopšte ne volim ljuto. Ne volim ni najmanje ljutu hranu.
uopšte mi ne prija. Da li ja grešim što izbegavam, bar iz tih zdravstvenih razloga, zbog tih benefita, da li bi trebalo ja da ipak malo jedem ljutkasto? Neće te jesti ljutkasto, a ćete ono što sam rekao. Dodavat ćete origano, sušeni tucani beli luk, sušenu tucanu papriku, ne ljutu, kim, što vam kažem, ren u supu. Ali on je ljut. Molim? Ren je izuzetno ljut. Nemojte pretarati. Znači, jedna kafena kašika, pa razmute, pa probajte. Dobro. Ja ne jedem čorbe, ja samo jedem supe sa renom. To znaju kelner u Lubinu. I to mora biti svež ren. Znači, tako vi unosite antioksidanse. I naravno, to je, vidite, pojeći jedan od 100 grama crnoga groza. Znate li šta je to? Ili dve smokve dnevno. To su antioksidantne bombe. Dakle, u tom smislu, ljutina nije preduslov da neće imati dovoljno antioksidanta. Samo trebate izabrati ono što vi volite. Pa nisu svi isti, jel tako? Pa nisu. Pa da, neko voli. Iako meni nikad nije bilo jasno, profesore, evo, u svom okruženju imam, obožavaju ljute papričice, ali one baš ljute. I ja vidim dok jedu da i njima, mislim, vidi se ta nelagoda, ali opet uživaju. Nikad mi nije jasno kako to. Nekome nedostaje ono što je aktivan princip u ljutoj paprici, kapsaicin. Da. On je iritans, ali snažno antiinfektivno sredstvo. Možda se Marijana vi nekada probali pogrešiti ljutu papriku, pa sve da je posle onoga prvog iritirajućeg efekta prođe pola sata. Da li zapazili neku prijatnost ono što su jeli? Iskreno vam kažem, nisam, profesore. Odmah počnem, uzmem čašu vode ili čašu hladnog mleka. Ne morate da probate, ali to mi pričaju ljudi. Da. To mi ljudi pričaju. Imate još jednu stvar. Dobro. Imate još jednu stvar. Zapamte ovo. Kada se ispeče ljuta paprika, nekim gostima u restoranima iznose svežu grilovanu ljutu, a nekima ona koja stoji u ocatu, sirćatu, maslinu ulju i belom luku. Ljutina je potpuno drugačija. Koja je jača? Jača je ona sveža, pečena. Sveže pečena. Nego ovo. Ja ovu tu jedem. Ona ima isto kapsaicina kao i ova sveža. Ali me ne pravi iritaciju. A ja baš ne bih smio da koristim tako slovo zbog svih ovih mojih problema. Ali dobro podnosim. Znači, u tom smislu, znate šta? Ishrana je vrlo delikatna. Jeste. I vi ćete vidjeti, probat ću recimo tu papriku koja je sveže grilovana, a probat ću ona koju iznose, znate oni u restoranima što iznose onim tanjirićima malim? Da. Probajte je tu. I pitajte, kad ste je stavili? Jutros. Probajte tu, makar što kažu Ličani, zericu. Makar zericu probajte. I tu unosite kapsaicin, kapitalni antioksidans. Pazite kako je to. Imate heavy meal, veliki obrok, mnogo masnoća koji su potencijalni prooksidantni, a onda jedete sa ljutu papriku, ovu ovako kao sam ja rekao, bez iritacije i unosite dosta kapsaicina. Važite, to kaže Čikasina mehaničar, sve ima svoje. Kad ste već spomenuli kapsaicin, ono što sam takođe pronašla, a što kaže jedan čuveni alergolog, kaže da upravo taj kapsaicin koji se nalaze u ljutim začinima može da pomogne recimo kada nam se zapuši nos zbog sezonskih alergija. I sada smo u sezoni alergija, pa eto možda dobar savjet kako da pomognemo sebi. Kako sam vam rekao, prema tome i decu treba navikavati, ali sa ovim modelom ljute paprike, ulje, ocat i malo belog luka, pa posle ručka ili obroka iza 12. mjeseca. Pa malo. Da, napravit će mikrocirkulacijska poboljšanja u nosu i ždrelu. Prema tome, kapsaicin, kapitalni nutrijent. A da li je tačno za kraj to da nam kažete da oni koji jedu ljuto začinjenu hranu da brzo mršave? Da može da pomogne i u tom smislu? Pa može zbog toga što im je iritiran želudac, lučne kiseline mnogo i oni smanjena tolerancija veće volumenu hrane, veće zapremenate. Iritiran želudac je zgrčen, kontrahovan. Posle toga nije mu ni do čega. Pa ne može, drugačije osjećaj punoće želudaca.
drugačije osjeća punoće želuca. To je sve u funkciji, kompozicije obroka i dodavanja ovih stvari koje sam ja rekao. Recimo, ulje origano mora da bude u svakom domaćinstvu. Origano je kapitalni antioksidans. Onda kim? I još jednu stvar moram da kažem. Ljudi, zapamtite. Šafran je skup. Ako vam beba 8-9 meseci, vidite, krenu one kašice, pa neće mrljavi. To je normalna pojava. Uzmite malo šafrana. Stavite praho šafrana na tu klop. Šafran nema poseban ukus. On povećava one prirodne ukuse, ono što se nalazi. I beba će, što danas nije jela, jesti. Sutra će jesti šafrana. Šafrana. Odličan savjet, profesore. Hvala vam što ste izdvojili vreme i ovog ponedeljka za naš jutarnji program. Zadovoljstvo. My pleasure. Uvek.